1. maj ili praznik rada svake godine rezervisan je za uživanje u prirodi. Međutim, neretko zaboravimo da o njoj vodimo računa. Upravo zbog toga usledio je jedan apel. Još bih naglasio i apelovao na posetioce da se trude da Gradac ostave onakav kakav su zatekli, jer ipak mi prirodu nismo nasledili od svojih očeva, nego smo je pozajmili od svoje dece i trebalo bi takva da ostane i za naredne generacije.